Nemoj da si mi liznao šta iz frižidera dok ne završiš zadaću. Dobro, tata. Nemam pojma. Tata, dobio sam 5 iz matematike! Bravo, sine, evo mobitel što sam obećao. Bio sam na... roditeljskom sastanku! Nije 5! Već je 5 minus! Učiš, sine, učiš, duša moja, sam ti uči. Učim, tata. Čitava škola ide na ekskurziju. Mogu li i ja ići? Što se mene, sine, tiče, možeš slobodno. Ali ne odlučujem ja sam. Ovo će odlučiti. Kako je, sine, slagati drva na ekskurziji? Majmune, pogani! U što vi gledate? Ako se ne pretplatite na kanal, slagat ćete i vi drva.